to turistička agencija? Jeste. Ja i tata bismo htjeli da mamu odvedemo negde za 8. mart, pa nas zanima za koje destinacije imate mogućnosti. Imamo sve evropske gradove, tako da nije problem, bilo koji grad možete izabrati. Može Budimpešta? Naravno. A samo sam htio nešto da vas pitam. Kažite. Mi hoćemo da iznenadimo mamu tako što ona do posljednjeg momenta neće da zna gde ide. Dobro. Pa smo mislili da joj vežemo oči. Sad bih da vas pitam, da li je izvodljivo da ona putuje sa vezanim očima? Da li će neko da joj kaže nešto, da se ne bi čudili ljudi? Neće, naravno. Ako je to vaša želja, nije problem. Jel možete vi da kažete drugim putnicima da to je u stvari šala ili... Naravno. Ako vas neko zaustavi... A reći ćemo da je to iznenađenje mami za 8. mart i neće biti problema. A hoće da bude problem na granici? Pa neće, reći ćemo da mama spava. A da li možemo da pravimo u autobusu neke zvukove, da je zbunimo, da ona misli da ide u Afriku? Pa pustit ćemo na kastfonu neku muziku koju vi budete želeli i onda će mama biti kao na safariju. I bilo bi dobro da neki njen saputnik u autobusu priča na kineskom. Pa jedino da ti ili tata naučite kineski do polaska, ako vam nije problem. Prijatelj malog Marka na Radiju S. Stobi Flips, vitaminka za sve generacije koje rastu sa nama.